ты своим своим силам спуштование, знаешь, люблю и заставляю. Да? Не склоните! Подписываем. Ну, еду стану подписываем. За что? Как это за что? 10 година не сослушавате. Испытывайте. Врачайте в затвор. И сад найзад, когда желаю да как подпишем, да бих изошел на свободу, вы не питате за что. Так тако, изнена да без припреме. Наступил је у мене прелог. Какой прелог? Унутрашни. Не жали више да ратуем с младом. Како не жали? Једноставно уморан сам. Нека ратуем с младом ко хоће. Престајте да се бојите с младом. Постајте конформни сам. И ко то гуру? Последњи затвореник у земљи. Господине шефе, jesam li ja stvarno poslednji zatvoren? Ti! Pa eto vidite! Svi moji drugovi odavno su priznali krivicu, dobili pomilovanje i otišli kućama. Gospodine šefe, nemate razlog da nikog više hapsite. Poslednji zatvorenik sam ja! A? Vi sad tako kaže? A ko je bacio bombu na gospodina generala? Molim vas, gospodine šefe! Pa to je stara priča, molim vas. Ta bomba i ovako nije eksplodirala, molim vas. To mi vredi ni spominjati, molim vas. Ha! Ne mogu da se dobro, stvar. Stvar. Toliko ste se dobro držali, toliko ste se opirali, toliko svaki put kad je trebalo da se pravnite i da potpišete ono što se vas traži, Vi ste ponosno to odbili, pljunuš na portreti našeg imponjeg ostavica regenta. Već su se sve živi. A gospodine šef? Pa sve se sredilo. Da. A vi? Da. Sad hoćete da umišljite čitavu prošlost. E, gospodine šef, a gospodine šefe, pa ja kad ne bih bio ovako ideološki usamio, znate, ja bih možda nastavio dalje, ali kad pomislim, da je cela naša država blagoslovena i mirna u našu vladu, i da samo ja, jedan jedini, a ne, gospodine šefe, ako je ceo narod uz vladu protiv mene, pa onda tu mora da ima nečega. Mi imamo najbolju vlast na svetu i gotovo. Znate, gospodine šefe, ja sam filatelist. Sa izuzetnim zadovoljstvom, primajući izjavu zatvorenika o prelomu koji je u njemu nastupio pod uticajem zatvora, želim ipak da utvrdim koliko su njegovi novi, stečeni stavovi, duboki i trajni. Dakle, da li biste bili ljubazni? Da mi kažete zbog čega vi mislite da je naša vlada dobra? Gospodine šefe! Pa gde su vam oči? Pa nikada u istoriji naše zemlje nije došlo do ovakvog procvata, molim vas! Sada, gospodine šefe, sa prozora moje ćele, ako do njega privučem dušenu, pa stavim kiblu s novom medalom, pa se popnem na kiblu, pa se onda probnem na prste, vidi se jedna predivna livada. Ta livada svakog proleća procveta! U doba se mokosa, na tu livadu dolaze losci. Gospodine šefe, ja sam primetio da se izraz zadovoljstva na njihovim licima iz godine u godinu povećava. Ali sad ste napravili kod dozvolja da se gledamo s prozorom? Gospodine šefe, ali ne, kada su u pitanju ideološki ciljevi! To nije sve, gospodine šefe. Nije sve. Znate, i za te livade. Ima jedan prešunje.
Gospodine šefe, ja sam primetio da je iza tog prižunjka naraslo ogromno industrijsko preduzeće. Da, da, tamo sam vidio dimnjake koji se ponekad čak i puše. Puše! Kao neprijatelj netačnih informacija izjavljuje da je u pitanju krematorijum. Pa šta biste vi hteli, gospodine šefe? Da ljude sahranjuju u zemlju kao ranijim vekovima, jeli? Zar da i mrtvi, to jest ateisti, nemaju potpuno ista prava da sa svojim telom i pogrebom raspolažu kako hoće? To što vi kažete je samo činjenica koju sam ja znao duboko u sebi. Da u našoj zemlji vlada najšira tolerancija čak i u oblasti verskih ubeđenja. Da! Ha! Ha! A uzmimo kulturu. Uzmimo umetnost. Znate, gospodine šefe, ja se tako vrlo često zanosim, znate. Ja padam u entuzijazam. Nalazim se u službi, pa ne mogu sebi da olakšam zadatak. Da ne gledate vi na sve to kroz malo ružičaste naoče. Pa da ne možemo tek tako da zaobiđemo razne, prvoznačne društvene fenomene i pojave. Uzmimo, na primjer, privredu. Privredu? I razne specijalne pojave, kao što je, na primjer, železnica. Železnice, na primjer, valjanje. Gospodine šefe! Čak i najokoreni protivnici našeg državnog uverenja i uređenja ne mogu poreći da železnica kao pojava u našoj zemlji postoji. Može! A pogledajte se na ovu stranu, pogledajte. Portret našeg legenda. Da kažete da nikad niste imali onakvih ideja, a? Gospodine šefe, ja vas ne razumem. Stvarno, čovjek kad s vama razgovara, stekao bi utisak da ste na generala bacili džedek, a ne bombu! Gospodine šefe! Nije vas sramota, nije vas sramota. Hoćete da kažete da vam nikad nije palo na pamet da je naš regent najobičniji kreten! Kreten! Gospodine šefe, molim vas! Dobro, nije kreten, to nije kreten pamet. A zašto mi navigujete, gospodine šef? Stidite se! Stara za vremeni mi postavlja tako pitanje. Dobro, ako ćete da kažete da nikad nije palo na pamet da je naš regent maturi pokvarenje. Pokvarenjak? Ovaj čisti starac, molim vas, šefe. Dobro, toliko tome. A sada pogledajte ono sporte naše ekipa. Da. Man. Zar ne? Budi. Kao svako dete, da. Te li se da kažete u kakanko? U kakanko? U kakanko! Gospodine šef, da nije vašeg čina i vaše uniforme, ja bih pomislio da ste možda u pravu. Ali, ako šef policije kaže za našeg mladog vladara da je u kakanko, pa to ne može biti istina, molim vas. Gospodine šefe, izjavljujem da ste pobedili. Da, da, evo, postojite koji ima nešto protiv vlade, predaje oružje. Pa nemate razlog da bilo kome više hapsite, gospodine šefe. Poslednji koji ima nešto protiv vlade, predaje oružje! A rekao ste da volite filatelje. Da. Pa razmislite dobro. Šta kaže naš narod što je brzo za uskog okom. Vidite, mi imamo, znate, mnogo agenata širom sveta. Agenata? Da, da, i agentica. Agentica? Da, da, ljudi nama šalju svakodnevno izveštaje iz raznih egzotičnih zemalja. Znate, mi bi mogli da skidamo sa tih izveštaja marke koje nam dajemo zalog. A ne! Da, pazite, na slobodi nije lako doći do tako dobrog maraka. Nije, nije. Jop. Ustavljajte, jop! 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 Jop!
provokator pokušao da ubaci antidržavne parole. Ko vas prevratio? Da. I valjda? Prevratio me lojalni bana, gospodine šefe. Pa eto, to sve dokazuje moje tvrde. Da, to mi sam si nada. Da se ne reši. Nastavi naradiče. Čim sam dobio instrukcije od vas, gospodine šefe, pristupio sam njihovom izvršenju. Da, da. Najpre sam obukao civilno delo, mada civilno delo ne pud nosim. Zatim sam izašao na ulicu. La, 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 la. Jedno vreme držao sam se i sa sobom. Zatim pođo na trg, gde sam pravio klimasu. Ispred spomenika našeg Ježlanta i njegovog sutrica Regenta. Ali ni na to niko ne obrati pažnju, gospodine žebe. Jer kao što znate, svi žure. A ne, reknem ja otvoreno sve. Zemljoradnja kod nas propada. A da, da, ante! Ko ne krade, taj od plate ne može da živi. Cvrc! Vidim ja, ne valja, tu, ali vi me znate, gospodine šefe, služim u policiji od malih nogu, a služba provokatora je za mene svetinja, mada, mada je to služba korka, ima da se od cijelog dela, kao što rekao, osjećam sam bolesno. Prožimala dva suprotna osjećanja. Znate, osjećanje tuge ili osjećanje radosti. Tugo posebno. Zato što nisam uspio da izvrši vašu zapovest, gospodine šefe, te nisam uspio nikom da isprovociram, te tako nemamo kome da uhapsimo. A radovao sam se. Joj, kako sam se ja radovao. Što su ljubav i sveopšte poštovanje tako prisutni što se tiče našeg infanta i njegovog strica regenta. Tako, sveopšte obuhvaćen u našem radu, možete videti po mome licima. Bravo! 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 Sjajno! Sjajno! Divno nam! Divno! Divna zemlja! Divna! Gospodine šefe, smesne izjavim da želi da podpišem verno podanički akt. Sada je. Molim vas, želim primjerak izjave. Prvo, ima se. Znači, odrećete se maraka i filatelije? Gospodine šefe, pa šta će mi tamo neki album, kad mogu da se predam blagodetima lojalnosti? E, pa dobro sam se pokaš. E, tako. Najzad. Najzad, najzad. Najzad! Donesi mi njegove stvari. Evo, stvari koje ste imali kod sebe prilikom hapšenja. Aveti! Aveti prošlosti! Ja vas molim, da od mene primite ovu bombu koja će svedočiti o očinskoj pobedi. Nadam. A poklanjam vam i tu masku. Poslednji robijaš je umro. Rodio se
Zapravo stoji sasvim samo. Prolaze oni i gledaju mene u tugrani i to gledam. Ne razumijem, a evi su to sam. Da, to je to, zakaj me ne stojiš? Je vam nužno od kuće, gospodin? Nije, nije si još vratio sa službe. A kako to pa zavljeno na slobodan dan? Samo vi, radite rećemo za državu, a vidim šijete nešto. A ne, to samo prišivam mužu na gaće, znate? On, voli da ima na sebi najkakvu sitnicu vojnu, makar istu hotelu. Žete, da sam vidim žete! Izvolite, gospodo! Zašto, zašto, zbog čega? Ja, pa niko ne zna kako je on omršavao, oronuo odkad ide u civilu. Znate, on prosto suši se, on ne može da živi bez uniforme. Pa šta ste, gospođo, pa ne može da se provocira u uniformi. A ja, ne bi, mi si mogu da dobijemo kaša. I tako bi mu bilo lakše. Znate šta, već toliko dugo, on ne bi toga da kapsi. Eto, pred vama, on to sigurno ne pokazuje. Ali, kod kuće je postao nesnosan i neizdrživ. I na pala, papšini, bi mu sigurno nama pomogla, a? Ali, gospođo, bez provociranja nema papšini. E, jeste to što kažete. Mislim, ja sam u toj prestala da ne. Ako me... Šepe! Izvolite, gospođo! Nego... Recite vi meni... Mislite, da li... Da li znate vi nekog možda ko bi bio pogodan za hapše? Znate šta? Sve vam je to lojalno, da Bog sačuva! Mislim, kad bi bilo nešto. Ja bi prvo rekla mužu, mislim, da se ne može toliko. Ali... On mene i ovako redovno ispituje. A neki susedi? Neki dalji rođaci? Ja, sve vam je to! Ali bio jedan stari gospodin i on se stalno žalio na Ždarevcu. I onda je umro! Skrvi to šta će te, gospodin? Sve spokojno, sve mirno! A neko možda će se vratiti? Ma nije. Nije, nije. A kad smo se upoznali? Da, kad smo se upoznali? Da. Pa vi! Pa da, ja pokazala njega, on pokazao mene i tako smo se upoznali. Ajde, a imate dece? Imamo dvoje, tamo su zatvoreni. Hoćete ih pustiti? Ja sam, neću da smetam, ja sam samo prozor, tebe kratko snimio s vašim mužem. Znate šta? Možda je on ti stigao? On uvijek prvo prisluškuje tamo do svetovišta. Ni, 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 idem ja da provim. Oh!
da će gore biti čega nelegalnog. Znate, pošao sam kući preko, zašto ne preko krovova? Put je isti, a možda će se naići na nešto. Ništa! Samo malo nekog nezi ljudice. Moja žena nije kod kuće, ne? Otišla na skrpere što mislila da ste tamo. Ja, mi je stalno provocira na skrpere što, znate, to je njen resor. Evo, izvolite. Nego, finali gospodin šef, nemate ništa protiv da se ja malo probučem, znate, bez uniforme sam, kao go. Evo, samo se vi preslačite, da je voljbo, znate, kod kuće ste imali slobodan dan. Jeste, imam, jeste, danas imam baš slobodan dan, znate, evo, pa sam probao, nego da pokušam danas, možda ću naići na nešto, ali ništa. Znate, svi samo idu i viću, živeo! Eto, se poznačili. Svi bili kao vi, možda ne bi doživili da dođe do ovakve stravične javnosti. Tako je, gospodine šefe! Zaslužili ste unapređenje! Pa sitnica, gospodine šefe, sitnica, znate, prosto me gonilo da danas izađe mi da malo propuša, prosto me gonilo, znate, ja to kanitimo. Nego, baš se osjećam kao kuće. Znate, malo se ovako, srediti posle poslova, nemate pojma kako je to prijatno. Izvinite. Nemo ga zavajte, ne obradite vašu ovu ženu. Ona je valjana žena i sve to, nego mi moramo da obavimo jedan jako važan razlog da ne bi upadno. Razumem! Poslao sam je po acetonski lepak. Izgubi nešto pa meni. Ne, nije to nikakav izgovor, gospodine šefe. Stvarno mi se pocepio na tome i kaput kad su me poslednji put vratili. A kada će ti otišao da leta? Neće se vratiti za 3/4 časa. Kao što rekao, vi ste... U vama se osjeća nešto posebno, znači jedno posebno osjećanje dužnosti i odgovornosti. Sve! S vašim zapuštenjem ja bih malo da vežbam, kad ste toliko ljubavni, gospodine šefe. Kad ste vežbu izgledite? Uvek u ovo doba, znate, volim da dižem tegove i rastržem sedene. Moram da budem sposoban za svaki slučaj, to održava snagu. Dozvolite, pipnite. Da, dobro je. Molim vas, pipnite! Kretka vidim i odavde. Samo mi vežbite, nego šta sam vam htio da kažem? Vi ste ne samo odličan policajac. Razumem! Ja sam u vama otkrio nešto više! Razumem! Ja sam u vama otkrio nosioca ideje. Razumem, gospodine šefe! Vi oblačite civilno delo. I ako ga lično ne podnosite... Ja ću za službu obući sve, gospodine šefe, sve! Nisam samo to htio da kažem, nego vaša strast, vaša vatrenost, vaša odanost koja mi izvršava da zadatke koje su pred vas postavili, koje nisu ni malo laki. Tako je, Zuse! Vi odajte utisak da ste hijerarh, neobičan policajac. Ne, vi ste nametnuti deo discipline, vi ste mistik policajstva. Ne, vi ste svetac policije. Jesam! Nešto ste se osukali, naravno. Pa, loše spavate. Sanja, ti sanja, sanja, ali glupo. Priča, šta se? Pa ne znam, sanja, kako me ima dvojica? Svelo. Svelo. Jedan u uniformu, a drugi u civilu. Idemo, jedan i drugi, šetamo polje ptičice. Učina zapeklo, naprežaj pogleda, naprežaj pogled, da ono, nemaš koga da uhapsiš. Ma se prečao, ma udarao glavom o zid, ništa! E, baš tada, Sanja, ono najdruplje, prištje pričniče. Sam, kako sam sebe. To jest onaj u uniformi, kad će on mene u civilu. I onda se ja tako probudim sa
Zavolim, gospodin šef. Vrlo je zanimljivo to što ste rekli. Znam, vrlo, vrlo zanimljivo. Da li možete da se setite kad ste obavili poslednje hapšenje? A, ne, ne, ne. To ne vredi. Ni govoriti, gospodin šef, nemojte molit. A pazite dobro, šta će vam sad? Da li znam da mi više nikad nikog nećemo uhapsiti? Kako? Ne samo što mi više nećemo nikog uhapsiti. Nego? Nego ni vaš sin, ni vaš unuk, ni vaš pravnuk. Neće više nikada nikoga uhapsiti. Narod je postao zverski, divlje, lojalan, okrutno lojalan. Znate šta? Šta? Ne samo što ti neće nikog uhapsiti. Da. Nego ćemo uskoro priželjkivati jedno hapšenje. Prekrkat ćete se noću. Džaba ćete prišivati lampase na gaće. Jer hapšenja neće biti. Doći će čas kada će vam uzeti uniformu! Da! Skinut će vam uniformu! Da će neki sportski sako, neke pumparice! Neće! Aj! Uživite u ferijama, do bile volje! Čekajte. Noći ćete dobiti zečeve. Sama ako je sezona. Pa sad nema nikakvog izlaza, gospodin Ševe, pa nikakvog. Ja sam došao ovdje kod vas. Da. Ne samo kao što je postavljeno. Razumem. Ne samo kao što je radici. U ovom težnom trenutku, da. Mi smo samo dva očajna policajca koji su suočeni sa uništenjem koji preti delu njihovih života. Da. Pružaju ruke jedne pri drugome i savjetuju se. Kako da se spasi? Kako? Ako sve može da spase, ja. To ste vi! Mi! Ja! Vi ste taj koji treba da bude taj presvet. Ne bih otkupio, da je la! Ja vas nikada ne razumijem. Ko nam je? Nam je potrebna jedna individua koju možemo da uhapsimo. Tako je! A moj predlog je da to bude nego. Opa, to si ništa ne razumijem. Šta je? Pa, ne razumijem da radim. Pa ništa, sve što ste radili do sada. Svi koji to nešto proti vlade sa tom razlikom što vam i to nećemo više tolerisati. Nego ćemo da vas uhapsimo. Meni? Da. Samo? Da. Dobro. Da, vi ste taj, vi treba... Ej! Daj, policajac i narodnik koji nas je odkupio! Ja? A, spasilac! Gospodine šef, vi ste taj! Ja mi! Ja ću njih ovako svim silama! Glava vam boli, gospodine. Ne, sajte. Opet oni zašli? Kako zašli? Pa ne možete sami sebe da provozirate uniformi iše. Ali to je tako brzo, nisam... Ajde, požurite se. Obućite se brzo u uniformu, oni cilje, oni ćemo da okrijemo prozor, ako ćete izvući na prozor, i onda ste glasni kod se nešto puti i dobiti njegov stric regenta, ja ću vas uhapsiti i gotovo. Ja sam policajac, jedan pogled, gospodin. Da! I to! Više policajac nego bilo ko drugi. Vi ste policajac. Jesam. Koji se pravi da nije policajac pred drugima. I to je nešto što može da bih rascenio do kraja života da vi niste policajac koji se pred samim sobom pravi da nije policajac. E tu mi dođe da vidim duboko. I sve dubine svoga glasa da ste vi super policajac kakvog nema na ovome svetu. I jedan jedini dvostruki policijski policajac! Ja će mi se čas da zveknem jedan na ratu gospodinu generalu. Gospodine šefe, šta ja trebam da viknem? Ovo je nešto drugi stari stvari. Ivan. Zlopince, majde. Može li da je infant stric našeg regenta? Svima. Šo, taj, to mi zvuči kao neka aluzija. Šta je to nešto? Nešto smršno? Kad mogu da vas uhapsim, bezume je. Može li da je mata na svinja? Infant, stric, da se grejete, mrtvo me!
policija i vojska imaju zanimanja razna. Građani srećni, a psa ne, i mučilišta prazna. Građani srećni, a psa ne, i mučilišta prazna. Strašne misli. I znate li do čega sam došao? Da sa železnicama!
stojimo fatalno. Opa! Znači tako? Eto, upozorava, znači dobro. Ja počete da vodim vaš izgleda. Vodite! Sve, koliko toga nakupi da više ne može da čuti, pa molim vas, recite mi zašto smo mi onoliko mučili one jake umetnike, zašto? Malo spori, šta ono zadnje što ste? Umetnike! Samostalni izvršioci scenskih dela, dobro! Ne, šta? Vi stvarno mislite da je tako loše? Ajde razmislite. Znate li, da sam to prozora moje čelike, kad ovako do njega primaknem dušek, pa stavim kibnutu nogu na gore. Vidi se livada. Ti na toj livadi sad upravo dolaze kosci. Znate li kako je apatičan njihov izraz? Kako se sveopšte nezadovoljstvo crtava na njihovim licima? Subjektivizam! Toga pravilnik zabranjuje da se gleda kroz prozor. Da li ne, onome ko ratuje sa vladom, gospodine šefe, ne! U ostalom, čak i da ne mora da gleda kroz prozor, znate li, kad su zapisi cijeli su izgrebane, čovjek nema što da radi, pa čita, neki čak nisu ni glupi. A kakvi ljudi? Pa, na primjer, ljubav je zakon, pa onda da dole tiranija, dole tiranija! Tako znači! Tako! Epa sad je dosta! To znači onda da je naš regen najveći kreten, gospodine! A naš Ivan Dugakanko! Tako je, gospodine šefe! Što mi ne? Oh.
Ovaj! Da! Vaš sadašnji adjutant, moj bivši zatrenik, ma gde si? Gde si godine proveo ovdje na ovoj stolici? Odlično ga poznaješ, odlično ga poznaješ. O, vaša ekscelencijo! Ne, činjenica da gospodin šef da me je prepoznao u uniformi i sa novim prkovima samo odaje čast i poštovanje njegovom smislu za prepoznavanje i njegovim kvalifikacijama. Da! Rolevnik je bez nepristojnosti! Sedite! Odiste, vaša ekscelencijo, ja sam bivši zatvorenik gospodina šefa. Umirite, gospodin šef, zaboravlja da sam ja potpisao jedno podanički akt i da sam oslobođen. Zaista sa svim tim odlično upoznat, umirite se. Bomba! Svako more radi baciti bombu na nekog generala. Sedmi! To zahtjev organizma koje, kad što pre čovjek prođe kroz to tim pojma, obdare se svog rezultata najpotpunijih poverenja, upravo zato što je okno zbog prošao. Ima je zbog ovih koji se nisu zadovoljili za svoju prirodnu potrebu. Evo ne vidite se što vas pitan, jeste li vi kad god bacili bombu na nekog generala? Ha, vaša ekscelencijo! Niste, nisam ni ja. U tom pogledu imam više poverenja u svog rezultata nego vas. Nego čak, i u samog sebe. Jeste li pomislili na to? Ne, vaša ekscelencijo, sjedite. Pomislite. Ličnost generala je vlasništvo države i vlade. Tako je. A ne tam neke jedinke koja nosi taj čin. O, bojim se da vas čeka veliko razotkrivanje, ekscelencijo. Znate, u pogledu šefa policije, stvar je kratka i jasna. Da. E, tako mislite? Tako mislim. Da, kratka i jasna. Zašto mislite da je stvar kratka i jasna? Vaša ekscelencijo, koliko je meni poznato, osuđen je počeo svoju neobično aktivnu neprijateljsku delatnost posle dugog perioda saradnje, čak i lojalnosti prema vladi. Da, da. E, ja sam osjećan. Ja se ne slažem! Ovaj čovjek možda jeste gnusan primjerak zločinca, ali to je ništa u poređenju sa ovakvima koji bacaju bombe na gospodina generala! Opet ta bomba! Osuveram vas, gospodine general, da je ovaj čovjek ovdje sposoban da baci bombu na trojicu generala! Milan! Vi, recite mi, da, iskreno, otvoreno. Da li biste vi bili u stanju da bacite bombu na gospodina generala? Ne, ne i ne. Razme mi svi imali bombu na gospodina generala, ne. E, to vidite. Idete štraftom, ajde, idete štraftom idete vi. Nedelja popodne, lepi dan, vi ste od kući poneli bombu, nosite u ruci ovako bez veze i sami ne znate šta će vam, ali imate bombu pri ruci. Na ulici mnogo ljudi, lepe žene, da, lepe žene prolaze kroz grad, ja ljubu stojim sasvim sam. Onda, na jedno, ispred vas, pojavio se general, pravi srlja, pravo na vas. Ni do mrte, ni do mrte! Orden, evo, orden, ovo orden je mu blešti
blešti, blešti, blešti. A čizme, čizme mu sin. I vi pomislite, i ja. Pa ovakva prilika mi se drugi put u životu neće ukazati. Pazite, general, general, naplatite mu sve. Ovo je valjda bilo dobro! Ovo je valjda bilo dobro, gospodine Vjerne! Pravo da vam kažem, meni se čini da vi ometate istrag. Da. Ja ometam istrag? Da. Vi izrazite ometate, gospodine adjutanta, u konačnom razgoličavanju, znači zakoj, u razgoličavanju, razgoličivanju! U razgoličivanju! Čite mi njegove povijek, znam. Evo, bolj se da će o takvom držanju morati da porazgovara. Srednje konflice našeg infarta! A ja sam svoje strane izjavljujem da kao predstavnik policije, da ne kažem kao njen šef, posledam odgovarajuća sredstva da vam dokažem da vas se vaše ponašanje neće izgledati. I ne želim da se osim upravo... Odlično, nastavljamo sa saslušanjem. Volio bih da se zavedi osuđenik za trenutak izvede. Gospodine šefe! Izvedite se tvrdnikom, najbolje. Ja i mene tvrdim, gospodo, da je osuđenik sposoban da baci bombu na gospodina generala. Samo što je on, primiti me jedinke, znate, ima zakljena moć, on ne može da shvati neke stvari. Ali, ja imam plan. Rado ćemo ga čuti. Hvala, na stoli za vas, gospodine generale, nalazi se bomba! Koju sam ja nekaj da bacio vas, znate. Ne brinite. Bomba je zapravo neškodljiva, znate, za paljače ne radi. Pa je, hop, poslednji put mi je radio. Gospodine generale, vi ćete izaći u hodnik. Pozvaćemo osuđenog da ćemo mu ovu bombu. Da, da ćemo mu ovu bombu. I on, kad bude imao bombu u ruci i gospodina generala pred sobom, neće moći da odmah. U njemu će se probuditi anarhistički i slobodarski instinkt. I bacit će bombu na generala. Da! To je ludost! Što vi mislite o tome, gospodine šefe? Ja mislim da je vaš pomoćnik čekant. Kao oficir sam malo iskustva, ali imam mnogo znanja u ovoj oblasti potpuno pravo. I mislim da biste mogli da podržite ovaj eksperiment i na taj način da pomognete istragu. Znači, vi mislite, gospodine poručice? Da! Što diva, barim je poslednji put bila, znate, za pajače vi radije, ha? Pokažite mi tu bombu. Da, ja mi znam. To je ta bomba, to je ta bomba. Mogu ja malo reći? No, naravno. Evo, ha? Yeah.
Tamo je puno ljudi! Lepe žene! Da, da! Lepe žene prolaze kroz grad. Ti na ulu! Stojim sasvim sam. Prolaze one i gledaju mene već drugo. Ja ne bih nekak tako lepe žene, nema su ni lepe zvuk. Dobro! I vi pomislite. Pravi general predano. Njegova ordenje brešnje! Njegove čizme sijaju! Ovakva prilika mi se drugi put neće ukazati. Pravi, pravi podlac. Pazite, pazite, tamo je general! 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 Za generala! Za generala! A vi ste izgleda bili nekako vezani za gospodina generala. Čini mi se da vam gajaju posebnu naklonost prema vama. Ne, kao u odnosu prema vama. Znate, to što je neko već godinama šef policije, ništa ne znači. I penzija je jako lepo spavljena. A šta biste vi rekli na to kada bih ja vas sada ugasio? Odlično. Odlično. A šta kažete na to? Da ja ukapsim vas. Oho! Vi da ukapsite mene, je? Da, da. A, pa molim vas! Kažem! Da te predstavite da je cijela ova vaša priča sa bombom, da vole? Da, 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 da. Koliko je vaše učešće u njemu poprilično zamršeno, je tako? Da. Do te mjere. Sumnjiv je taj vaš ubio u tom eksperimentu. Ja sad odavljam porim nos! Daleko ćete vi dogurati, moj mladiću, ali ne u pravcu u kojoj ste se nadali. Ne na mesto šefa policije, već u sasvim suprotnom pravcu. Sve što vam kažem, to je... Ja vas hapsim! Pa odlično! Ha. Onda i ja hapsim vas. Oooo! Pa nemojte, nemojte da mislite. Ja sam policajac stare karte. Ovo hapšenje je iznad nas, iznad svih nas. Dakle, izvolite, uhapsite me. Ali ako umete da obrazložite... Pa svakako, svakako, moj lepo. Šta spada? Šta spada u osnovu? U osnovne zadatke svakog šefa policije, molim? Molim, molim! Zaštita generala od bombaških atentata. Šta ste vi uradili? Šta? Sami ste tutnuli bombu u ruke optuženiku. Čak ste mu ukazali kako i da je baci, molim čovjek. Ma nemojte, kad ste mi poludili, pa to je bilo na baš naravno. Da, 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 ali ja nisam šef policije. Da, je vama nekako baš bilo stalo da se taj šef... O, baš posao je bio da mi ne verujete, jel tako? E pa dobro, ako tako, onda se hapsimo u zemlji. Hapsimo se uzajamno. Hapsimo! Gde situacija ne razreši. Tako je! Nadao ili očekivao nešto sasvim drugo, moli čule? Ne, uopšte sam, gospodo, prisiljen da vas obojicu ukrosim. Postoje dve eventualnosti. Dakle, prva je da to bila slučajnost. Tako? Slučajnost! A pošto mi još uvijek nemamo da hapsimo slučajnosti, postoji druga eventualnost.
A to je da je neko od vas trojice otvrnuo zapaljač. A to je nikad ne računat, pošto je on već uhapšen, znači ostavi da uhapsim vas dvojicu. Da. Islednici će imati pune ruke posla kad se suoče sa dokazima koji terete našeg šefa policije. Uhapšen ima pravo glasa! Komitaše! Umirite se, gospodo, izgleda da policija ima pune ruke. Da, da! Ne, gospodine general! Ja se izvinjam! Ali ja moram ovoga časa da vas uhapsim. Mene? Da! Zbog lakomislenog izlaganja i nemačkog čina, terorističke delatnosti, zbog simpatija protiv državnih aktivnosti na hapsim vas u ime vlade! Da, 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 odlično! Ali, treba nam rešiti neke stvari. Da li policajac koji se nalazi u oposrednom hapšenju sa drugim policajcem može da uhapsi treće lice koje ga je pre toga već uhapsilo zajedno sa prvim licem s kojim se nalazi u zajedničkom hapšenju? Oj!